Imamo nije udruženja za što ti misliš, to je da uzimaš sada ima. Može drugi red? Ovo je 11 do 6. Može drugi red? Žežiš na me. Ja sam bila 2-3 dana ne mogu ni uzeti. Ma ja, to je drugi. Ovdje nema sedenja, ovdje sam ja, ti ćeš da ćeš prelijeti. Uzmeš njihovu bunu za njih, ma treba tu i radi. I sad ide dalje. Ja nisam još ove radove imala dobiti. Nisam ja učila je ovo da se ne bi.